Agata Kristi. Drugi udarac gonga. Joan Ashby je izašla iz svoje sobe i ostala da stoji nekoliko trenutaka na odmorištu ispred svojih vrata. Okrenula se kao da će da se vrati u sobu kada se, činilo joj se ispod njenih nogu, začuo udarac gonga. Joan je istog trenutka skoro potrčala. Toliko je žurila da se na vrhu prostranih stepenica skoro sudarila sa mladićem koji je dolazio iz suprotnog pravca. Zdravo, Joan. Što toliko žuriš? Izvini, Harry, nisam te videla. Tako sam i mislio, kazao je Harry Dilhouse suvo. Ali pitao sam te što toliko žuriš. Čuo se gong. Znam, to je samo prvi udarac gonga. Nije, drugi je. Prvi. Drugi. Raspravljajući se, silazili su niz stepenice. Sada su bili u predvorju, a Butler, nakon što je vratio palicu gonga, krenuo je ka njima odmerenim i dostojanstvenim korakom. Drugi je, bila je uporna Joan. Znam da jeste. Pre svega pogledaj koliko je sati. Harry Dilhouse je pogledao u dedin sat. Tek je 8:20, primetio je. Joan, verujem da si u pravu, ali nisam čuo prvi udarac gonga. Digby, obratio se Butleru, je li ovo prvi udarac gonga ili drugi? Prvi, gospodine. U 8:20. Digby, neko će ispaštati zbog ovoga. Skoro neprimetan osmeh na trenutak se pojavio na Butlerovom licu. Večera se danas servira 10 minuta kasnije, gospodine. Gospodarevo naređenje. Neverovatno, uzviknuo je Harry Dilhouse. Rekao bih da danas sve prolazi. Čuda nikad dosta. Šta to smeta mom uvaženom ujaku? Voz koji je trebalo da stigne u 7 sati, gospodine, kasni pola sata i iz toga... Butler je zastao jer se začuo zvuk nalik pucketanju bića. Šta je za Boga, kazao je Harry Dilhouse. To je zvučalo kao pucanj. Crnomanja slep muškarac od 35 godina izašao iz salona koji se nalazio sa njihove leve strane. Šta je to bilo, upitao je. Zvučalo je baš kao pucanj. Sigurno je zvuk paljenja motora nekog automobila, gospodine, odgovorio je Butler. Sa ove strane put prolazi veoma blizu kuće, a na spratu su otvoreni prozori. Možda, sumnjičavo je kazala Joan, ali to je sa ove strane. Pokazala je rukom na desnu stranu. A meni se učinilo da zvuk dolazi odande. Pokazala je ulevo. Crnomanjas čovek odmahnuo je glavom. Ne bih rekao, bio sam u salonu. Izašao sam jer mi se učinilo da je zvuk dopirao iz ovog pravca. Glavom je pokazao napred u pravcu gonga i ulaznih vrata. Istočno, zapadno i južno, nije mogao da se uzdrži Harry. Ja ću da kompletiram, Kine. Rekao bi da je u pitanju sever. Učinilo mi se da zvuk dopire iza nas. Imate li kakvo objašnjenje? Uvek može biti ubistvo, kazao je Jeffrey Kino smehujući se. Izvinite, gospodine Ashby. Samo sam zadrhtala, kazala je Joan. Nije to ništa, samo jeza, kako biste vi rekli. Dobra pomisao, ubistvo, kazao je Harry. Ali avaj, nema ječanja, nema krvi. Plašim se da je odgovor lovokradica koji juri zeca. Delo je otrcano, ali sasvim je moguće, složio se drugi muškarac. Ali čulo se veoma blizu. Uđimo u salon. Hvala Bogu da ne kasnimo, sa olakšanjem je rekla Joan. Sjurila sam se niz stepenice, misleći da se čuo drugi udarac gonga. Svi su se nasmejali i ušli u prostran salon. Lidcombe Close bila je jedna od najčuvenijih kuća u Engleskoj. Njen vlasnik, Hubert Lidcombe Roche, bio je posljednji u drugoj liniji nasljednika, a njegovi dalji rođaci bili su skloni da primete da bi stari Hubert zaista trebalo da bude zaveden. Sasvim je lud jadničak. Uz prihvaćenu prirodnu sklonost prijatelja i rođaka preterivanju, određena istina je ostala. Hubert Lidcombe Roche
zasigurno je bio ekscentrik. Iako je bio veoma dobar muzičar, bio je čovek neobuzdanog karaktera i skoro abnormalnog osjećaja sobstvene važnosti. Ljudi koji su boravili u njegovoj kući morali su da poštuju njegova pravila ili više nikada ne bi bili pozvani u goste. Jedno od pravila ticalo se njegove muzike. Ukoliko bi svirao svojim gostima, što je često radio u večernjim satima, morala je vladati apsolutna tišina. Šapat, šuštanje haljina, čak i neznatni pokreti su ga iritirali. Ljutito i naglo bi se okrenuo i poželeo zbogom svim šansama nesrećnog gosta da ponovo bude pozvan. Druga stvar bila je krajnja tačnost u vreme glavnog obroka. Doručak je bio nevažan. Moglo se sići u podne ako neko tako želi. Isto je važilo i za ručak. Jednostavan obrok hladnog mesa i ceđenog voća. Međutim, večera je bila obred. Festival. Pripremao ga je vrhunski kuvar koga je iz velikog hotela privukao ogromnom platom. Prvi gong oglašavao se u 8:05. U 8:30 začuo bi se drugi udarac gonga i istog trena kada bi se vrata otvorila, gostima bi bivala najavljena večera i svečana povorka bi požurila u trpezariju. Svako ko bi zakasnio na drugi udarac gonga, bio bi isključen i vrata Litcomb Close-a bi mu zauvek bila zatvorena. Otuda dakle i nervoza Joan Ashby, a takođe i zaprepašćenje Harrya Dilehouse-a, kada su čuli da je drugi udarac gonga te večeri odložen 10 minuta. Iako nije bio posebno blizak sa svojim ujakom, dovoljno često je boravio u Litcomb Close-u da bi znao da je to bila veoma neobična pojava. Jeffrey Keane, koji je bio sekretar Litcomb Roche-a, takođe je bio veoma iznenađen. Vrlo neobično prokomentarisao je. Tako nešto se, koliko ja znam, nikada nije desilo. Jeste li sigurni? Digby je tako rekao. Spomenuo je nekakav voz, ubacila se Joan Ashby. Čini mi se. Čudno, zamišljeno je rekao Kin. Pretpostavljam da ćemo uskoro saznati o čemu se radi, ali je veoma neobično. Oba muškarca su ćutala nekoliko trenutaka i posmatrala devojku. Joan Ashby bila je šarmantno stvorenje, plavo oko i zlatokoso, đavoljeg pogleda. Ovo je bila njena prva poseta Litcomb Close-u i pozvana je na Harryjev predlog. Otvorila su se vrata i u prostoriju je ušla Diana Cleaves, usvojena ćerka Litcomb Roche-a. Delovala je vragolasto, kao da je postojala nekakva čarolija u njenim tamnim očima i podrugljivom jeziku. Diana se dopadala skoro svakom muškarcu i uživala je u svojim osvajanjima. Neobično stvorenje, zračila je toplinom, a opet je bila sasvim hladna. Konačno je matori pobeđen, primetile. Prvi put da nije ovde prvi, da pogleda na sat i skače nervozan kao tigar kad treba da dobije hranu. Mladići su ustali da je pozdrave. Čarobno se osmehnula obojici, zatim se okrenula ka Harryju. Taman obraz Jeffreya Keena je pocrveneo kada se vratio na svoje mesto. Povratio se narednog trenutka kada se pojavila gospođa Litcomb Roche. Bila je visoka, crnomanjasta žena, prirodno neobičnog ponašanja. Na sebi je imala široku haljinu zelene boje. Pored nje je bio sredovečan čovek, kljunastog nosa i odlučne brade, Gregory Barling. Bio je ugledna ličnost u poslovnom svetu, dobrih korena s majčine strane i već određeni niz godina blizak prijatelj Huberta Litcomb Roche-a. Bum! Impozantno se začuo gong. Kada je njegov zvuk utihnuo, vrata trpezarije su se otvorila i Digby je najavio. Večera je postavljena. Zatim se na licu savršenog sluge kakav je bio, pojavio izraz potpunog zaprepašćenja. Prvi put u životu njegov gospodar nije bio u salonu. Bilo je očigledno da su svi ostali delili njegovo zaprepašćenje. Gospođa Litcomb Roche se nesigurno nasmijala. Zaista neverovatno je. Ja zaista ne znam šta da radim. Svi su bili iznenađeni. Tradicija Litcomb Roche-a bila je poljuljana.
Šta li se moglo desiti? Razgovor je zamro. Zavladala je napeta tišina čekanja. Konačno su se vrata još jednom otvorila. Začuo se opšti uzdah olakšanja, pomešan sa neprijatnošću usled neznanja kako se postaviti u neočekivanoj situaciji. Nije se smelo ni u kom smislu naglasiti da je domaćin postupio protivno pravilima kuće. Međutim, novopridošli nije bio Litka Mroše. Umesto krupne osobe s bradom, u salon je ušao nizak muškarac, jajolike glave i kitnjastih brkova u najbesprekornijem večernjem odelu. Bilo je jasno da je stranac. Blago je zažmirkao i uputio se ka gospođi Litka Mroše. "Izvinjavam se, madam," rekao je. "Plašim se da kasnim nekoliko minuta." "Oh, nimalo," kazala je gospođa Litka Mroše nejasno. "Ni malo, gospodine," zastala je. "Poirot, madam. Hercule Poirot." Začuje vrlo tiho, "oh," pre uzdah nego reč, izgovoreno iznenađenim ženskim glasom, kao da je bio polaskan. "Znali ste da dolazim?" ljubazno je upitao. "Jeli, madam? Suprug vam je rekao." "Oh, oh, jeste," odgovorila je gospođa Litka Mroše, krajnje nesigurno. "Mislim, pretpostavljam da jeste. Ja sam strahovito nepraktičan, monsieur Poirot. Nikada se ničega ne sećam. Međutim, na sreću, Digby brine o svemu." "Moj voz je, plašim se, kasnio," kazao je monsieur Poirot. "Desila se nezgoda na liniji ispred nas." "Oh," uzdahnula je Joan. "Znači, zato je večera odložena." Skrenuo je pogled ka njoj. Najpronicljiviji pogled. "To je veoma neuobičajeno, jeli?" "Zaista nisam sigurna," počela je gospođa Litka Mroše, a zatim zastala. "Mislim," nastavila je zbunjeno, "to je tako čudno. Hubert nikada..." Poirot je prešao pogledom preko prisutnih. "Gospodin Litka Mroše još nije sišao." "Nije, i to je krajnje neobično." Molećivo je pogledala Jeffreya Keena. "Gospodin Litka Mroše je oličenje tačnosti i preciznosti," objasnio je Keen. "Nije kasnio na večeru od... ne znam da li je ikada i zakasnio." Za jednog stranca ta situacija morala je biti smešna, uznemirena lica i opšta zaprepašćenost. "Znam," kazala je gospođa Litka Mroše, rešena da reši problem. "Pozvoniću Digbiju." Prešla je sa reči na delo. "Digby," rekla je gospođa Litka Mroše, "tvoj gospodar, jeli..." Kao i obično, nije završila rečenicu. Bilo je jasno da Butler to i nije očekivao od nje. Odgovorio je odmah i sa razumevanjem. "Gospodin Litka Mroše je sišao 5 do 8 i otišao u svoju radnu sobu, madam." "O," zastala je. "Ne misliš?" "Mislim, čuo je udarac gonga." "Mislim da je trebalo. Gong je odmah pored vrata radne sobe." "Da, naravno, naravno," kazala je gospođa Litka Mroše, nesigurnije nego ikada. "Da ga obavestim, madam, da je večera spremna." "O, hvala ti, Digby. Da, mislim, da, da, ja bih ga obavestila." "Ne znam," kazala je gospođa Litka Mroše svojim gostima kada je Butler otišao, "šta bih radila bez Digbija." Zavladala je tišina. Zatim je Digby ponovo ušao u salon. Dah mu je bio nešto uzrujaniji nego što bi se to očekivalo od iskusnog Butlera. "Izvinite, madam, vrata radne sobe su zaključena." Tada je monsieur Hercule Poirot preuzeo upravljanje situacijom. "Mislim," rekao je, "da bi bilo bolje da odemo u radnu sobu." Krenuo je, a ostali su pošli za njim. Preuzimanje autoriteta kod njega je delovalo sasvim prirodno. Više nije bio gost pomalo komičnog izgleda. Bio je gospodar situacije. Izašao je u hodnik, prošao stepenište, zatim veliki sat, a onda udubljenje u kome je stajao gong. Tačno nasuprot tom udubljenju nalazila su se zatvorena vrata. Pokucao je na njih, isprva blago, a zatim sve snažnije. Međutim, odgovora nije bilo. Lagano je kleknuo i provirio kroz ključonicu.
Zatim je ustao i osvrnuo se unaokolo. Gospodo, rekao je Poirot, moramo razvaliti ova vrata. Smesta. Kao i maločas, niko nije dovodio u pitanje njegov autoritet. Jeffrey Keane i Gregory Barling bili su najkrupniji. Navalili su na vrata po Poirotovim uputstvima. Poduhvat nije bio lak. Vrata Lidcan Close-a bila su čvrsta. Ono ni u kom smislu nije bilo savremeno zdanje. Snažno su se opirala navali, mada su ipak konačno popustila pod naletom muškaraca i otvorila se. Okupljeni su oklevajući stajali pored njih. Ugledali su ono čega su se podsvesno plašili da će videti. Nasuprot njima stajao je francuski balkonski prozor. Sa leve strane, između vrata i prozora, nalazio se masivan pisaći sto. Ne za njim, već pored njega, sedeo je muškarac, krupan muškarac, nagnut napred u stolici. Bio je leđima okrenut k njima, a licem ka prozoru. Međutim, položaj u kome se nalazio, sve je govorio. Njegova desna ruka mlitavo je bila opuštena pored tela, a ispod nje na tepihu stajao je mali, sjajni pištolj. Poirot se oštro obratio Gregoru Barlingu. Odvedite gospođu Lidcan Roche i druge dve dame. Gospodin kome se obratio sa odobravanjem je klimnuo glavom. Uhvatio je svoju domaćicu za ruku. Drhtala je. Ubio se, prošaputala je. Strašno. Ponovo je zadrhtala i pustila da je odvede. Dve devojke su pošle sa njima. Poirot je ušao u sobu, a dva mladića za njim. Kleknuo je pored tela, pazeći da se druga dvojica suviše ne približe. Primetio je ulaznu ranu od metka sa desne strane pokojnikove glave. Izašao je sa suprotne i očigledno pogodio ogledalo koje je visilo na levom zidu pošto je bilo polomljeno. Na pisaćem stolu stajao je list papira na kome je pisalo samo jedno "žao mi je", ispisano drhtavim rukopisom. Poirot pogled ponovo se vratio na vrata. Ključ nije u bravi, rekao je. Pitam se. Gurnuo je ruku u džep mrtvog čoveka. Ovde je, kazao je. Barem se nadam. Hoćete li da proverite, mesije? Jeffrey Keane je uzeo ključ od Poirota i gurnuo ga u bravu. Jeste, odgovara. A prozor? Harry Dilehouse je prišao prozoru. Zatvoren je. Dozvoljavate? Poirot je lagano ustao i pridružio se drugoj dvojici muškaraca pored prozora. Bio je to visok francuski prozor. Poirot ga je otvorio, ostao da stoji nekoliko trenutaka posmatrajući travu ispod njega, a zatim ga ponovo zatvorio. Prijatelji moji, kazao je, moramo pozvati policiju. Dok ne dođu i ne utvrde da je zaista u pitanju samoubistvo, ništa se ne sme pipnuti. Smrt je mogla da nastupi pre 15 minuta. Znam, promuklo je rekao Harry. Čuli smo pucanj. Kako? Šta ste to kazali? Harry objasnio uz pomoć Jeffreya Keena. Kad je završio, pojavio se Barling. Poirot je ponovio ono što je prethodno rekao i dok je Keen otišao da telefonira, Poirot je zamolio Barlinga da sa njim porazgovara nekoliko minuta. Otišli su u mali salon, ostavivši Digbya da stražari ispred vrata radne sobe, a Harry otišao da nađe dame. Bili ste, kako sam razumeo, blizak prijatelj gospodina Lidcan Rochea, počeo je Poirot. Stoga se prvo vama obraćam. Možda bi ipak prvo trebalo da porazgovaram sa gospođom, međutim, smatram da to nije praktično u ovom trenutku. Zastao je. Ja sam, znate, u vrlo delikatnoj situaciji. Po zanimanju sam privatni detektiv. Finansijer se blago osmehnuo. Nema potrebe da mi to kažete, monsieur Poirot. Vaše ime je već sveopšte poznato. Monsieur je suviše uljudan, kazao je Poirot i naklonio se. U tom slučaju, nastavimo dalje. Na moju londonsku adresu stiglo je pismo od gospodina Lidcan Rochea. U njemu me obaveštava da postoji razlog da veruje da je izigran za poveću sumu novca. Iz porodičnih razloga naglasio je, ne želi da pozove policiju, ali želi da ja dođem i ispitam tu stvar za njega. Eto, pristao sam. Došao sam.
ne tako brzo kao što je gospodin Littcam-Rochet želeo, jer imao sam i druge slučajeve, a monsieur Littcam-Rochet ipak nije kralj Engleske, mada je, čini se, smatrao da jeste. Berling se ponovo slabašno osmehnuo. Jeste mislio tako o sebi. Sasvim tačno. Složit ćete se, njegovo pismo je dovoljno jasno ukazivalo da je bio, što se kaže, ekscentrik. Nije bio lud, ali jeste bio neuravnotežen, zar ne? Upravo je to i dokazao. Oh, mesije, ali samoubistvo nije uvek nužno znak neuravnoteženosti. Mrtvozornici imaju običaj da kažu da jeste, ali to čine kako bi ublažili bol onih koji ostaju. Hubert nije bio normalna osoba, odlučno je rekao Barling. Prepuštao se neobuzdanoj jarosti, bio je nepokolebljiv po pitanju porodičnog ponosa i u mnogo čemu je bio kapriciozan. Ipak, pre svega je bio pronicljiv čovek. Upravo tako. Bio je dovoljno pronicljiv da shvati da je opljačkan. Da li čovek pribegava samoubistvu zato što je opljačkan? Pitao je Barling. Kao što rekoste, misije, to je besmisleno. Što me dovodi do potrebe da istražim slučaj. Iz porodičnih razloga. To je bio izraz koji je iskoristio u svom pismu. U redu, misije, vi ste svetski čovek. Znate da upravo stoga iz porodičnih razloga čovek može da počini samoubistvo. Mislite? Čini se, izgleda da je ovaj nesrećni gospodin saznao nešto više i nije mogao da se suoči sa tim što je saznao. Ipak, pretpostavljate, ja imam obavezu. Ja sam već pozvan, angažovan, prihvatio sam posao. Zbog tog porodičnog razloga pokojnik nije želeo da ide u policiju. Zato ja moram brzo da delam. Moram da saznam istinu. A kada je saznate? Tada, poštovaću svoju diskreciju. Moram da učinim ono što mogu. Shvatam, rekao je Barling. Nekoliko trenutaka pušio je u tišini, a zatim je rekao. Bilo kako bilo, plašim se da vam ne mogu biti od pomoći. Hubert mi nikad ništa nije poveravao. Ja ništa ne znam. Ipak, kažite mi, misije, ko je, da tako kažem, imao priliku da opljačka ovog nesrećnog gospodina? To je teško reći. Naravno, tu je agent za imanje. On je nov čovek. Agent? Da, maršal. Kapetan maršal. Vrlo fin čovek. Izgubio je ruku u ratu. Došao je ovamo pre godinu dana. Hubertu se dopao, znam, i verovao mu je. Ukoliko ga je kapetan maršal izdao, ne bi bilo porodičnih razloga da se to taji. Ne. Oklevanje nije promaklo po Arovu. Kažite, misije, otvoreno recite, molim vas. To su možda samo govorkanja. Molim vas, kažite. U redu. Jeste li primetili vrlo privlačnu, mladu žensku osobu u salonu? Primetio sam dve vrlo privlačne mlade žene. Ah, da, gospođica Ashby, fino stvorenje. Prvi put je ovde u gostima. Harry Dilehouse je nagovorio gospodina Littcam-Rochet da je pozove. Ne, mislio sam na crnomanjastu devojku, Dianu Cleaves. Primetio sam je, kazao je Poirot. Nju bi svaki muškarac primetio, rekao bih. Ona je pravi đavo, planuje Barling. Poigrava se sa svakim muškarcem u krugu od 30 km. Neko će je ubiti jednog dana. Maramicom je obrisao čelo, svestan izuzetne zainteresovanosti kojom ga je sagovornik slušao. Ta mlada dama je usvojena ćerka gospodina Littcam-Rochet. Bilo je veliko razočaranje to što on i supruga nisu mogli da imaju decu. Usvojili su Dianu Cleaves. Ona im je nekakva rođaka. Hubert ju je bio privržen, jednostavno ju je obožavao. Sumnjate li da mu se ne bi dopala pomisao o njenoj udaji, sugerisao je Poirot. Ne, ukoliko bi se udala za pravog čoveka. A taj pravi čovek bili ste vi, mesije? Barling je pilio u njega i pocrveneo. Nikada nisam rekao. Ali ne. Ništa niste rekli, ali tako je, zar ne? Zaljubio sam se u nju, jesam. Littcam-Rochet je bio zadovoljan zbog toga.
uklapalo se u njene planove za nju. A mademoiselle? Rekoh vam, ona je pravi đavo. Shvatam. Ona ima svoju viziju o zabavi, je li tako? A taj kapetan Marshall, koja je njegova uloga u svemu tome? Ona se često viđa sa njim. Ljudi pričaju. Ja ne mislim da tu nečega ima. Još jedan trač, to je sve. Poirot je klimnuo glavom. Ipak, pretpostavimo da to nisu prazne priče. To bi onda možda mogao objasniti zašto je gospodin Littkamrosche želeo oprezno da postupi. Vi shvatate, zar ne, da ne postoji ni jedan jedini razlog da se maršal optuži za proneveru? Moglo bi biti u pitanju falsifikovanje čeka u koji bi neko od ukućana bio umešan. Taj mladić, gospodin Dajlhaus, ko je on? Sestrić. On će biti naslednik, jeli? On je sin sestre gospodina Littkamroschea. Naravno, mogao bi preuzeti prezime, pošto nijednog Littkamroschea više nema. Shvatam. Imanje se oduvek prenosilo sa oca na sina. Oduvek sam pretpostavljao da bi imanje ostavio supruzi da ga koristi dok je živa, a poslije toga bi možda pripalo Dajani ukoliko bi se složio sa njenim izborom bračnog partnera. Znate, njen suprug bi mogao uzeti prezime. Razumem, kazao je Poirot. Bili ste veoma ljubazni i veoma ste mi pomogli, mesije. Mogu li još nešto da vas zamolim? Da prenesete, madame Littkamrosche, sve što sam vam rekao i zamolite da mi posveti koji minut. Pre nego što je očekivao, vrata su se otvorila i u salon je ušla gospođa Littkamrosche. Pala je u fotelju. Gospodin Barling mi je sve objasnio, rekla je. Ne smemo dozvoliti nikakav skandal, naravno. Mada, ja zaista verujem da je u pitanju sudbina. Mislim, zbog ogledala i svega. Ogledala? Čim sam ga ugledala, delovalo mi je kao simbol. Hubertov. Prokletstvo, znate. Mislim da sve stare porodice vuku nekakvo prokletstvo. Hubert je oduvek bio veoma čudan. U poslednje vreme čudniji nego ikad. Oprostit ćete mi što pitam, madam, ali da li ste u ikakvim novčanim neprilikama? Novčanim? Ja nikada ne mislim o novcu. Znate kako se kaže, madam? Onome ko o novcu nikada ne misli, njemu najviše novca treba. Blago se osmehnuo. Ona nije odgovorila. Pogledu je bio uprt u daljinu. Hvala vam, madam, kazao je i završio razgovor. Poirot je pozvonio i Digby se pojavio. Želeo bih da vas zamolim da mi odgovorite na nekoliko pitanja, kazao je Poirot. Ja sam privatni detektiv koga je vaš gospodar pozvao pre nego što je preminuo. Detektiv? Povikao je Butler. Zašto? Još jednom ću vas zamoliti da mi odgovorite na pitanja. Sada kada znamo da se zapravo čuo pucanj, čekao je odgovor od Butlera. Znači, u tom trenutku bilo vas je četvoro u hodniku. Jeste, gospodine. Gospodin Dajlhaus, gospođica Ashby i gospodin Kinsu izašli iz salona. Gde su bili ostali? Ostali, gospodine? Da, gospođa Littkamrosche, gospođica Cleaves i gospodin Barling. Gospođa Littkamrosche i gospodin Barling su kasnije sišli, gospodine. A gospođica Cleaves? Mislim da je gospođica Cleaves bila u salonu, gospodine. Poirot mu je postavio još nekoliko pitanja, a zatim rekao Butleru da je slobodan, da ide i zamolio ga da kaže gospođici Cleaves da dođe. S mesta se pojavila, a on ju je pažljivo posmatrao u svetlu onoga što mu je Barling kazao. Bila je nesumnjivo lepa u svom belom satenskom ogrtaču sa ružicama na ramenu. Objasnio okolnosti koje su ga dovele u Littkham Close, pažljivo je posmatrajući, ali pokazivao je samo iskrenu zadivljenost bez ikakvog znaka nelagode. Ravnodušno je pričala o maršalu. Tek na spomen Barlingovog imena se zainteresovala. Taj čovjek je prevarant, oštro je rekla. Rekla sam matorom, ali on nije hteo da me sluša i nastavio je da daje novac za njegove bedne ideje. Je li vam žao, mademoiselle, što je vaš otac mrtav? Pidila je u njega. Naravno,
Ja sam savremena, Monsieur Poirot, znate. Ne podnosim cviljenje. Ali Maturin je bio drag. Mada je ovako, naravno, najbolje za njega. Najbolje za njega? Da, u jednom trenutku bi morali da ga zatvore. To ga je proganjalo. Ta vera da je posljednji Litkam Roche iz Litkam Klousa bio svemoguće. Poirot je zamišljeno klimnuo glavu. Shvatam, shvatam. Da, jasni znaci psihičkog problema. Nego, bili ste mi dozvolili da pregledam sadržaj vaše tašnice. Prelepa je, sve te svilene ruže. Šta sam ono rekao? A da, jeste li čuli pucanj? Jesam, ali sam mislila da je to bio zvuk automobila. Pucanj, lovokradic ili nešto drugo. Bili ste u salonu? Ne, bila sam napolju, u vrtu. Razumem. Hvala vam, mademoiselle. Sljedeće bih volao da vidim gospodina Kina, može li? Jeffrey, poslaću vam ga. Kin je stigao, oprezan i zainteresovan. Gospodin Barling mi je rekao razlog zbog koga ste ovdje. Ne znam imam li šta da vam kažem, ali ako ikako mogu, Poirot ga je prekinuo. Zanima me samo jedna stvar, mesije. Šta je to zbog čega ste se zaustavili i podigli pre nego što smo stigli do vrata radne sobe ove večeri? Ja? Kin je skočio pa se vratio u fotelju. Ne znam na šta mislite, veselije je rekao. Rekao bih da znate, mesije. Bili ste iza mene, znam, ali jedan moj prijatelj kaže da imam oči na leđima. Podigli ste nešto i stavili u desni džep svog sakoa. Zavladala je tišina. Neodlučnost se jasno videla na lepom Kinovom licu. Konačno je progovorio. Izvolite, pogledajte, Monsieur Poirot. Rekao je, nagnuo se napred i izvio džep. U njemu se nalazila tabakera za cigarete, sitan, svileni pupoljak ruže i mala zlatna kutija za šibice. Nakon kraće tišine, Kin je kazao. Zapravo, ovo sam uzeo. Pokazuje na kutiju za šibice. Sigurno sam je ranije ispustio. Mislim da niste, rekao je Poirot. Kako to mislite? Upravo kako sam vam rekao. Ja sam, misije, uredan, metodičan čovjek koji voli red. Da sam ugledao kutiju sa šibicama na podu, ja bih je podigao. Kutiju te veličine nesumnjivo bih primetio na podu. Ne. Mislim da je u pitanju bilo nešto mnogo manje. Recimo ovo. Uzeo je mali pupoljak ruže. Rekao bih da je sa tašnice gospođice Cleaves, zar ne? Ponovo je zavladala tišina, a zatim je Kin sa osmehom priznao. Jeste, tako je. Ona, sinoć mi ga je dala. Shvatam, rekao je Poirot, i u tom trenutku su se otvorila vrata. U sobu je ušao visok muškarac, svetle kose u elegantnom modelu. Kine, pa šta je to? Litkam Roche se ubio? Ne mogu da verujem, to je prosto neverovatno. Dozvoli da te upoznam, rekao je, sa Monsieur Hercule Poirot. Čovjek je gledao u neverici. On će ti sve o tome reći. Zatim izašao iz prostorije i zalupio vratima. Monsieur Poirot? John Marshall je bio oduševljen. Izuzetno mi je drago što vas upoznajem. Prava je sreća što ste ovdje. Litkam Roche mi nije rekao da dolazite. Ja sam vaš najverniji obožavalac, gospodine. Prijatan mladić, pomislio je Poirot. Mada nije tako mlad. Imao je sede vlasi u kosi i bore na čelu. Njegov govor i ponašanje odavali su utisak mladosti. Policija... Ovdje je, gospodine. Ja sam došao s njima čim sam čuo novosti. Ne deluju posebno iznenađeno. Naravno, bio je čudak, ali i pored toga... I pored toga ste iznenađeni što je počinio samoubistvo. Iskreno, jesam. Ni pomislio ne bih da bi Litkam Roche mogao da zamisli da svet nastavi dalje bez njega. Koliko sam razumeo, u posljednje vrijeme imao finansijskih problema. Maršal je klimnuo glavom. Spekulisao je. Ludačke Barlingove ideje. Poirot je tiho kazao. Biću sasvim iskren.
Da li je gospodin Litkam Roše imao ikakvog razloga da sumnja da ćete ga orobiti? Maršal je s krajnjom nevericom posmatrao Poirota. Toliko je bio zabezeknut da je Poirot morao da se osmehne. Vidim da ste krajnje zaprepašćeni, kapetane maršale. Jesam, zaista. Ta pomisao je besmislena. Još jedno pitanje. Nije sumnjao da ćete mu ukrasti usvojenu ćerku? Znači, znate za Di i mene? Sramežljivo se nasmeo. Znači, istina je. Maršal je ponovo klimnuo glavu. Ali stari ništa nije znao o tome. Di mu ne bi rekao. Pretpostavljam da je bilo u pravu. On bi planuo kao gomila raketa. Ja bih ostao bez posla i tako bi se završilo. A šta je u tom slučaju bio vaš plan? Verujte mi da nisam siguran. Sve sam prepustio Di. Rekla je da će ona to rešiti. Zapravo, tražio sam drugi posao. Rešio bih situaciju svojim odlaskom. A mademoiselle bi se udala za vas. Međutim, gospodin Litkam Roše bi je mogao lišiti nasledstva. Mademoiselle Diana, usudio bih se reći, voli novac. Maršalu je bilo veoma neprijatno. Ja bih se potrudio da ga zaradim za nju, gospodine. U salon je ušao Jeffrey Keane. Policija upravo odlazi i žele da se vide sa vama, Monsieur Poirot. Hvala, doći ću. Policijski inspektor i policijski lekar nalazili su se u radnoj sobi. Monsieur Poirot, kazao inspektor, čuli smo za vas, gospodine. Ja sam inspektor Reeves. Vrlo ste ljubazni, rekao je Poirot, pruživši ruku. Neće vam biti potrebna moja pomoć. Blago se osmehnuo. Ne ovoga puta, gospodine. Sve ide glatko. Znači, slučaj je savršeno jasan, upitao je Poirot. Sasvim. Vrata i prozor bili su zaključani, a ključ od vrata nalazio se u džepu pokojnika. Ponašao se veoma čudno u prethodnih nekoliko dana. Nema nikakvih sumnji. Sve je sasvim normalno. Lekar se ubacio. Mora da je sedeo pod prokleto čudnim uglom ako je metak udario u ono ogledalo. Ali samoubistvo i jeste čudna rabota. Našli ste metak? Jesmo, evo ga. Lekar ga je pružio. Pored zida i ispod ogledala. Pištolj je pripadao gospodinu Rošeu. Uvijek ga je držao u fioci radnog stola. Nešto se krije iza svega toga, usuđujem se reći, ali šta, nikada nećemo saznati. Poirot je potvrdno klimnuo glavu. Leš je prenet u spavaću sobu. Policajci su krenuli. Poirot je stajao na ulaznim vratima dok ih je ispraćao. Jedan zvuk naterao ga je da se okrene. Harry Dilhouse bio je neposredno iza njega. Imate li slučajno jaku baterijsku lampu, prijatelju moj? Pitao je Poirot. Da, doneću vam je. Kada se vratio, sa njim je bila i Joan Ashby. Možete mi se pridružiti ako želite, ljubazno ih je pozvao Poirot. Izašao je kroz ulazna vrata i skrenuo desno, zaustavivši se ispod prozora radne sobe. Nešto manje od 2 metra široke trave delilo ga je od staze. Poirot je kleknuo i baterijskom lampom osvetlio travu. Zatim se uspravio i odmahnuo glavom. Ne, rekao je, nije ovde. Ućutao je i ukrutio se. Sa druge strane trave nalazila se cvetna leja. Poirotovu pažnju privukla je njena desna strana, prepuna belih rada i maslačaka. Direktno u njih je uperio snop svetlosti baterijske lampe. Na mekanoj zemlji stajali su otisci stopala. 4, prošaputo je Poirot. 2 idu ka prozoru, a 2 od njega. Vrtlar, kazala je Joan. Ne, mademazel, ne. Pažljivo pogledajte. Ove otiske ostavilo je sitno stopalo, fino, sa štiklom, cipele dame. Mademoiselle Diana je spomenula da je izlazila u vrt. Znate li je li sišla sa sprata pre vas, mademoiselle? Joan je odmahnula glavu. Ne mogu da se setim. Bila sam u tolikoj žurbi, pošto se gong oglasio, i pomislila sam da sam već bila čula prvi udarac. Mislim da su vrata njene sobe bila otvorena kada sam prošla pored njih, ali nisam sigurna. Vrata sobe gospođe Litkam Roše bila su zatvorena, to znam. Razumem, kazao je Poirot.
Nešto u njegovom glasu navelo je Harija da odmah podigne pogled, ali Poirot se blago mrštio. Na vratima su zatekli gospođicu Dianu Cleaves. Policija je otišla, rekla je. Sve je gotovo. Duboko je uzdahnula. Mogu li nakratko da porazgovaram s vama, mademoiselle? Krenula je u mali salon, a Poirot je pratio i zatvorio vrata kad su ušli. Pa? Delovala je pomalo iznenađeno. Samo jedno pitanje, mademoiselle. Jeste li večeras u nekom trenutku bili u cvetnoj leji ispred prozora radne sobe? Jesam, potvrdila je. Negde oko 7 i neposredno pre večere. Ne razumem, kazao je Poirot. Ne znam šta tu ima da se razume, kako vi to kažete, rekla je hladno. Brala sam maslačke za 100. Uvek berem cveće. To je bilo oko 7 sati. A nakon toga, kasnije? A, to. Prosula sam malo ulja za kosu, na haljinu, na rame, neposredno pre nego što sam htela da siđem. Već sam bila spremna i nisam htela da se preslačim. Sećam se da sam u leji videla pupoljak kasne ruže. Istrčala sam, ubrala ga i zakačila na haljinu. Vidite. Prišla mu i pokazala ružin cvet. Poirot je video fleku od ulja. Stala je blizu njega, ramenom skoro dodirujući njegovo. U koliko je sati to bilo? Oko 8:10, čini mi se. Niste pokušali da uđete kroz francuski prozor? Mislim da jesam. Da, mislila sam da će tuda biti brže, ali bio je zaključan. Razumem, Poirot je uzdahnuo. A pucanj, kazao je. Gde ste bili kada ste ga čuli? Još uvijek u vrtu. A, ne, to je bilo koji minut kasnije, neposredno pre nego što sam ušla na sporedan ulaz. Znate li šta je ovo, mademoiselle? Na dlanu je držao sitnu svilenu ružu. Hladno ju je pogledala. Liči na ružicu sa moje tašne. Gde ste je našli? U džepu gospodina Kina, suvo je rekao Poirot. Jeste li mu je vi dali, mademoiselle? Sinoć. Je li vas on posavetovao da to kažete, mademoiselle? Kako to mislite? Ljutito ga je upitala. Međutim, Poirot joj nije odgovorio. Izašao iz malog salona i zaputio se u veliki salon. Barling, Keane i Marshall su bili u njemu. Zaputio se pravo ka njima. Gospodo, rekao je hrabro, hoćete li poći sa mnom u radnu sobu? Izašao je u hodnik i obratio se Joan i Harryu. I vas dvoje, molim vas. Hoće li neko pozvati gospođu da dođe? Hvala. Ah, tu je izvrsni Digby. Digby, jedno pitanje, vrlo važno pitanje. Je li gospođica Cleaves aranžirala maslačke pre večere? Jeste, gospodine. Jeste li sigurni? Sasvim siguran, gospodine. Vrlo dobro. Sada, svi dođite ovamo. Kada su ušli u radnu sobu, svima im se obratio. Sa razlogom sam vas zamolio da dođete ovamo. Slučaj je okončan. Policija je došla i otišla. Kažu da je gospodin Littcam Roche izvršio samoubistvo. Sve je završeno. Zastoje. Ali ja, Hercule Poirot, kažem da nije završeno. Dok su svi zaprepašćeni pogledi bili uprti u njega, vrata salona su se otvorila i u njega je ušla gospođa Littcam Roche. Rekao sam, madam, da slučaj nije okončan. To je stvar psihologije. Gospodin Littcam Roche imao je manije grandioznosti. Bio je kralj. Takvi ljudi ne izvršavaju samoubistvo. Ne. Mogu da polude, ali ne i da se ubiju. Gospodin Littcam Roche nije ubio sebe. Zastao je. On je ubijen. Ubijen? Maršal se nasmijao. Sam, u sobi zatvorenih vrata i prozora. Bilo kako bilo, tvrdoglavo je rekao Poirot, on je ubijen. A zatim je ustao, zaključao vrata i zatvorio prozor, pretpostavljam. Oštro je dobacila Dajana. Pokazat ću vam nešto, rekao je Poirot i prišao prozoru. Okrenuo je ručku na francuskom prozoru, a zatim ga blago gurnuo. Vidite, otvoren je.
Sada ću ga zatvoriti, ali ručku neću okrenuti. Eto, prozor je zatvoren, ali ne i zaključan. A sada? Snažno je zalupio oknom i ručka se vratila u svoje ležište. Vidite, ljubazno je kazao Poirot. Mehanizam je veoma labav. Lako se mogao zatvoriti sa spoljne strane. Okrenuo se. Sada je bio veoma ozbiljan. Kada se začuo pucanj u 8 sati i 12 minuta, u hodniku je bilo četvoro ljudi. Četvoro vas ima alibi. Gde je bilo ostalih troje? Vi, madam, u svojoj sobi. Vi, monsieur Barling, i vi ste bili u svojoj sobi. Jesam. A vi, mademoiselle, vi ste bili u vrtu, sami ste priznali. Ne shvatam, počela je Diana. Stanite. Poirot se okrenuo ka gospođi Littkam-Roše. Recite mi, madam, znate li kako je vaš suprug podelio svoj imetak? Hubert mi je pročitao svoj testament. Rekao je da treba da znam. Ostavio mi je 3000 godišnje za brigu o imanju i kuću u gradu koju izuzetno volim. Sve ostalo ostaje Dajani pod uslovom da njen suprug, kada se ona uda, prihvati prezime. Ah! Međutim, sačinio je dodatak testamentu pre nekoliko nedelja. Da, madam. I dalje sve ostavlja Dajani, ali pod uslovom da se uda za gospodina Barlinga. Ukoliko se uda za nekog drugog, sav imetak ostaje njegovom sestriću, Harryu Dalehouse. Znači, dodatak je sačinjen tek pre nekoliko nedelja, ponovio je Poirot. Mademoiselle možda nije znala za njega. Optuživački je koraknuo napred. Mademoiselle Diana, vi ste želili da se udate za kapetana maršala, zar ne? Ili je to bio gospodin Keane? Prišla je maršalu i stavila mu ruku na rame. Nastavite, kazala je. Iskonstruisat ću slučaj protiv vas, mademoiselle. Vi volite kapetana maršala. Također volite novac. Vaš pokojni otac, koji vas je usvojio, nikada ne bi odobrio vašu udaju za kapetana maršala. Ali u slučaju da on umre, bili ste prilično sigurni da vama sve ostaje. Izlazite, prelazite preko leje sa cvećem, idući ka prozoru u koji je otvoren. Sa sobom nosite pištolj koji ste uzeli iz fioke radnog stola. Prilazite žrtvi i ljubazno mu se obraćate. Pucate, spuštate pištolj pored njegove ruke, brišete otiske, a zatim na pištolju ostavljate otiske žrtve. Ponovo izlazite kroz francuski balkon, zalupite ga i ručka se vrati u ležište. Ulazite u kuću. Je li se tako odigralo? Vas pita mademoiselle. Nije, povikala je Diana. Ne, nije. Pogledao je, a zatim se osmehnuo. Nije, potvrdio je. Nije bilo tako. Moglo je biti, verodostojno je i moguće, ali nije bilo tako iz dva razloga. Prvi je taj da ste ubrali maslačak u 7 sati. A drugi proističe iz nečega što mi je druga gospođica kazala. Okrenuo se ka Joan, koja ga je zaprepašćeno posmatrala. Sa ohrabrenjem je klimnuo glavom. Jeste, mademoiselle. Rekli ste mi da ste pojurili u prizemlje, jer ste mislili da se oglasio drugi zvuk gonga, pošto ste verovali da ste prvi već čuli. Naglo se osvrnuo po prostoriji. Ne shvatate šta to znači, uzviknuo je. Ne shvatate? Vidite. Naglo je krenuo ka fotelji na kojoj su zatekli telo žrtve. Niste primetili položaj u kome je telo stajalo. Nije sedeo okrenut ka stolu, ne, već po strance, gledao je u prozor. Je li to prirodan način da se izvrši samoubistvo? Nikada. Napišete na parčetu papira, jedno žao mi je, otvorite fioku, izvadite pištolj, pritisnete ga na glavu i opalite. Tako bi izgledalo samoubistvo. Ali, razmotrimo sad mogućnost ubistva. Žrtva sedi za svojim stolom, ubica stoji iznad njega, razgovaraju. I dok razgovaraju, on puca. Kuda u tom slučaju odlazi metak? Zastao je. Pravo kroz glavu, kroz vrata ako su otvorena i udara u gong. A, počinjete da shvatate. To je bio prvi udarac gonga.
Udarac koji je čula jedino mademoiselle, pošto se njena soba nalazi iznad. Šta ubica zatim čini? Zatvara vrata, zaključava ih, stavlja ključ u džep mrtvog čoveka, zatim okreće telo po strance, ostavlja pokojnikove otiske na pištolju, a zatim ga spušta pored njega, razbije ogledalo na zidu kao završni, spektakularni potez, ukratko aranžira njegovo samoubistvo. Zatim izlazi kroz prozor, zatvara ga sa spoljne strane. Ubica pritom ne gazi po travi jer bi se na njoj otisci primetili, već poleji sa cvećem gde će ih cveće prekriti. Nakon toga se vraća u kuću i u 8 sati i 12 minuta, kad se zatiče sam u salonu, ispaljuje metak iz revolvera kroz prozor i istrčava u hodnik. Jeste li to tako učinili, gospodine Jeffrey Keane? Zatečen, sekretar je piljao kako mu se preteća figura približavala. Zatim je vrisnuo i pao na pod. Mislim da sam dobio odgovor, kazao je Poirot. Kapitane Maršale, hoćete li pozvati policiju? Kleknuo je pored čoveka koji je ležao opružen na podu. Pretpostavljam da će biti u nesvesti i kada stignu. Jeffrey Keane, prošaputala je Diana. Ali kakav je motiv on imao? Pretpostavljam da je kao sekretar imao određene mogućnosti, računi, čekovi. Nešto je probudilo sumnju gospodina Littgamrochea. Pozvao me da dođemo vamo. Zašto vas? Što nije pozvao policiju? Mislim, mademoiselle, da i sami možete da odgovorite na to pitanje. Mesija je sumnjao da postoji nešto između vas i tog mladića. Kako biste skrenuli pažnju sa kapetana Maršala, besramno ste flertovali sa gospodinom Keaneom. Tako je, nemojte poricati. Moj dolazak ubrzava gospodina Keanea i on brzo dela. Suština njegovog plana bila je da se mora verovati da je smrt nastupila u 8 sati i 12 minuta, u trenutku kada je imao alibi. Jedino mu je metak predstavljao opasnost jer je ležao negde blizu gonga, a on nije imao vremena da ga uzme. Kada smo se svi zajedno zaputili u radnu sobu, on ga je pokupio. Mislio je da to u trenutku velike napetosti niko neće primetiti, ali ja sve primećujem. Ispitao sam ga. Bio je zamišljen nekoliko trenutaka, a zatim je izveo komediju. Tvrdio je da je sa poda podigao svilenu ružicu. Izigravao je mladića koji skriva svoju ljubav sa ženom koju voli. Oh, bilo je to veoma mudro. I da vi niste brali maslačke. Ne shvatam kakve to veze ima. Ne shvatate? Slušajte, u Leji sa cvećem bila su samo 4 otiska stopala. Kada ste vi brali cveće, mora da ste ih ostavili mnogo više. Znači, između trenutka kada ste brali cveće i trenutka kad ste sišli da uberete ružin pupoljak, neko je morao da poravna Leju. To nije bio vrtlar, jer nijedan vrtlar ne radi posle 7 sati uveče. Stoga je morao biti onaj ko je kriv. Morao je biti ubica, jer je ubistvo počinjeno pre nego što se pucanj začuo. Ali zašto niko nije čuo pravi pucanj? Pitao je Harry. Prigušivač. Naći će se zajedno sa revolverom u grmlju. Kakav rizik? Zašto rizik? Svi su se na spratu spremali za večeru. Bio je to odličan trenutak. Jedino je metak bio problematičan, pa je čak i to, kako je on verovao, dobro prošlo. Poirot ga je uzeo. Sakrio ga ispod ogledala dok sam ja pregledao prozor sa gospodinom Dalhausom. Oh, Diana se naslonila na Maršala. Oženi me, Johne, i vodi me odavde. Barling se zakašljao. Draga moja Diana, pod uslovima testamenta mog prijatelja... Ne zanima me, uzviknula je devojka. Možemo da slikamo po trotoarima. Nema potrebe za tim, ubacio se Harry. Sve ćemo podeliti, Di. Ne nameravam da se okoristim ujakovim bubicama. Iznenada se začuo vrisak. Gospođa Littgamroche je skočila. Monsieur Poirot, ogledalo, on ga je sigurno namerno razbio. Jeste, madame. Oh, piljila je u njega. Ali razbijanje ogledala donosi nesreću. Zaista, gospodin Jeffrey Keane i nije imao sreće. Veselo je zaključio Poirot.